zdravstveni radnici koji su radili u COVID-u i koji su videli umiranje od COVID-a i sve patnje pacijenata su vakcinisani u mnogo, mnogo većim broju u odnosu na one koji su bili van COVID-a. Tako da u mojoj službi je procenat vakcinacije, mislim da je preko 90%, možda znam jednu ili dve osobe da se nisu vakcinisale iz medicinskih razloga, znači zbog komorbiditeta i složenog imunološkog stanja. Inače, onaj ko je gledao kako to izgleda patnje za vazduhom, a nagledali smo se Boga mi svašta, i mladih ljudi, 90 i neko godište, kako nam odlaze, i bilo je više takvih i u Nišu i u Batajnici zadnji put, i ja nekako imam sreću da, sreću pod navodnicima, da se to u mojim smenama dešava. Tako da, bez razmišljenja su se ljudi vakcinisali, malte ne, čim je vakcina došla u Pirot. Ja mislim da je dr. Milan Živić i Vlada Mateović da su među prvima primili vakcinu još pre nove godine, u prvoj turi, kada je stigla Pfizerova vakcina, a posle sukcesivno i ostali kako ko je dolazio na red. Tako da, pred nama je jako težak zadatak. Doktorka je najavila otprilike šta je cilj. Taj cilj nije proizvoljno definisan. Znači, taj cilj je definisala epidemiologija kao medicinska nauka i koji je više puta statistički dokazan u raznim epidemijama. Znači, procenat od 80% ne otvara prostora za diskusiju da se mi sada pogađamo da li je to malo, mnogo, da li treba da imamo kolektivni imunitet ili ne. Znači, da bi se sprečilo širenje virusa kroz populaciju, a trenutno je rezervat tog virusa i ljudska populacija, mi moramo da imamo taj imunitet od 80%. Da li će to biti vakcinalni imunitet ili imunitet posle preleženog COVID-a, to je već druga stvar. Ali mi možemo da utičemo na vakcinalni imunitet. I zato je naš apel da se ljudi vakcinišu. Mi nećemo da apelujemo da se ljudi razbole, nego ćemo da apelujemo da se vakcinišu. I to je ono što može da prekine epidemiološki ciklus transmisije na nivou jedne zemlje ili globalno. Mi moramo sada da razmišljamo globalno, jer, nažalost, svet je jedna globalna zajednica, gde zavisimo jedni od drugih. Dok se to ne postigne, bit će pretakanja, mutacija, novih sojeva. Dok se na jednom širem polju ne postigne globalni imunitet, mi ćemo imati problem. Ali ono što mi možemo da uradimo da se vakciniše naš narod. Ne možemo da vakcinišemo Indijce. Znači, i zato je naš apel da se ljudi ovde vakcinišu. Vakcine su dostupne, dokazani su podaci, dokazano su bezbedne. Znači, struka stoji za toga, profesori, jako ozbiljna imena. Mi smo previše mali da bi osporavali efikasnost i bezbednost vakcina na osnovu poluistina sa interneta.